Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirović, sa velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin i ovoga jutra. Moja prva gošća za ovo jutro, obzirom na to da će ih danas biti dve, je gospođa Ferida Čustović, zamenica predsednika Levice Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Pa evo, dobro. Dobro, rekla bih sad, bez obzira na ovo vreme koje je kišno, ali očekuje se za ovo doba godine, malo smo optimistički raspoloženi mi iz opozicije, s obzirom da smo imali veliki protest u subotu i da je bio dobro posećen. Jeste li i vi iznenađeni? Pa ne toliko iznenađeni, s obzirom na situaciju. Očekivali smo da izađe puno ljudi, ali mogu vam reći da je broj zaista bio rekordan za sve koji su planirali, organizovali i razmišljali o ovom protestu. Mislim da je bilo više od 10.000 ljudi, da su ljudi bili, nekako se u ljudima videla ta neka nada, kao da vide neko svetlo na kraju tunela, pobudili smo neki novi optimizam, Srbija se budi, Srbija se oslobađa straha, napetosti, onog što ih trenutno muči, a to su neki životni problemi, siromaštvo, beda, ta neki strah od bezbednosti, strah od nasilja. Sve to na jednom mestu je rezultiralo onim brojem koji je zaista bio impozantan za sve nas koji smo bili tamo. Nekako ste vidjeli na licima tih ljudi koji su učestvovali u toj protestnoj šetnji jednu zaista nadu za bolje sutra, za neke promene koje će tek nastati. Mi smo tek počeli i ima mnogo posla još, tek smo na početku, ali ćemo građane obaveštavati o svemu što se dešava i imat ćemo još mnogo akcija koje će, nadamo se, rezultirati pobedom ovog režima i ove vlasti. U različitim medijima mogli smo da pročitamo različite informacije, pa sad onima koji podržavaju opoziciju, pominjala se tu i brojka od malo više od 10.000 koje ste vi pomenuli, ovima koji podržavaju vlast bilo je 2.500 ljudi, pa sam negdje čak pročitala i 500 ljudi. Ljudi je i tekako bilo i to niko ne može da ospori. Ali sam pročitala jednu informaciju, pa volila bih da čujem da li je tačna, da ste organizovali i vi vaše ljude tačne koje vas podržavaju da dođu autobusima iz Kraljeva, recimo, da je bilo najviše. Ali to je istina? Pa da vam kažem, nismo organizovali nikakve organizovan dolazak autobusa ni ljudi iz unutrašnjosti. Pozive smo svakako slali preko društvenih mreža. Ljudi su dolazili, moguće da je bilo ljudi iz unutrašnjosti, ali su došli su inicijativno neorganizovano, a to svakako ne možete sprečiti. One koje sam ja prepoznala i videla na tom protestu su uglavnom ljudi sa kojima se viđam često i ljudi za koje sam očekivala da će biti tu. Tako da definitivno organizovanog prevoza nije bilo, to je bio spontani izlazak, spontani protest koji je usledio posle napada na lidera Levice Borka Stefanovića pre dve nedelje u Kruševcu. Napad je bio prosto mogao rezultirati ubistvom, jer za nekoliko milimetara samo ta povreda i to povređivanje njegovo je moglo da bude sa kobnim posljedicama, tako da je onaj protest i ta šetnja prosto apel sa jednim zahtevom opozicije svih građana ove Srbije: stop nasilju, stop krvavim košuljama, stop neizvesnosti, nesigurnosti. Želimo da građani u Srbiji budu bezbedni, da budu sigurni, da svakog dana ne eksplodiraju neke automobili po centru Beograda. Da čujemo šta kažu građani. Ja se vidim što prekidam, ali da ne čekaju gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Puno pozdrava, Tamara, vama. Hvala. Kao jednoj, da, nemam reći da kažem za vas, koja bi opisala vas, koji stvarno jeste. Dobro, hvala. Svaki čas na vođenju emisije. Pozdravljam vašu gošću i našu. Jedno pitanje, pošto sve znamo, znači sve znamo ko laže, ko namešta,
ko govori istinu, ko narod to sve zna. Pitanje za vašu gošću, da ne bih oduzimala vreme, jer više volim da slušam nju i neko drugi da se javi, naravno. Pošto je gospodin, ne mogu ni ime da mu spomenem, nažalost sam je predsednik, izjavio juče na televiziji Pink da se skupilo i 5 miliona i on ne bi pristao na ucene, jer čovek to smatra kao ucenom. Pošto ja lično smatram zaista ovaj, da je on psihički bolesnik, da li postoji mogućnost da se razgovara Vuk Jeremić, stvarno je čovek bio u Ujedinjenim nacijama i tako dalje, ja ne volim da se bilo ko sa strane meša, da li Rusija, da li Kina, da li Amerika, da li postoji mogućnost da zaista čovek porazgovara čelnim ljudima Rusije, bilo koga, jer čovek je psihički bolestan. Dobro, nećemo znači, da vređamo nikogorice. Nećemo to je ipak uvreda. Nećemo nikog da vređamo, ali stvarno, ako je neko, ako kaže 5 miliona se skupilo, on neće na ucene, a njegovo nije ucena. Mislim, stvarno, ja ne bih nikad vređala nikoga, ali stvarno, ta izjava na ovo, na osnovu svega ovoga što je juče bilo, znači, to nema dalje, nema, mislim, ne znam koji komentar može da se da. Puno pozdrava i svako dobro. Hvala najljepše. Samo ću moliti kolege iz režije da malo bolje čujemo gledalce, malo da nam ovde pojačaju. Hoćete komentari, jedno pitanje? Hvala gledateljki na ovo pitanje. Ja bih svakako pomenula taj njegov komentar i da se skupi 5 miliona ljudi, on svakako ne bi ispunio ni jedan naš zahtev. Ono što je bitno da kažem danas u emisiji, a što su građani svakako svesni, da smo mi imali jedan jedini zahtev, a to je stop nasilju. Znači, nismo tražili nikakve druge povlastice, niti zahteve na tom protestu. Traženo je samo da se prestane nasilje u Srbiji, da građani Srbije budu sigurni. A to da li ćemo tražiti pomoć i međunarodnih institucija, međunarodne institucije svakako prate događaje, neki su već potražili, tako da ako ne budemo uspeli kao građani Srbije da promenimo situaciju, da imamo bezbedniju Srbiju, onda se nadamo da će nam zaista međunarodna zajednica pomoći u artikulisanju naših zahteva, odnosno danas je dan ljudskih prava, na današnji dan prosto je situacija u Srbiji alarmantna što se tiče bezbednosti, što se tiče ličnih prava, što se tiče prava na imovinu. Sve nam je ugroženo do te mere da prosto trenutno jedino što je izlaz iz ove situacije je okupljanje ljudi oko organizacije Saveza Srbije koje su trenutno koja je druga velika partijska organizacija posle vladajuće partije i prva opoziciona organizacija koja je svakim danom sve jača i jača i sve više ljudi nam prilazi svakodnevno i u nama vidi neku nadu za promene. I ono što Vučić zaista pogrešno čini, a što nama iz opozicije, a i građanima Srbije ide na ruku, to je što svojim pritiscima, konstantnim strahom, načinom na koji se odnosi prema problemima građana, čini greške koje su činili svi. Vi pritiskate njih, vi govorite da oni pritiskaju vas. Pa ne znam kako mi pritiskamo njih kad nemamo... Evo, ovo su pritisci kao protest. Protest nije bio nikakav pritisak. Ja sam danas dolazeći kod vas u emisiju razmišljajući o tome kako ću da pomenem taj protest koji je bio optimističan i onako veličanstven, da kažem kako je protekao u najmirnijoj atmosferi, kako su ljudi zaista samo prošetali tim našim gradom, našom Srbijom, kako nisu imali ni jedan rušilački poriv, ni jedan incident se nije desilo u toj mirnoj šetnji, što je zaista pohvalno za razliku od njihovih šetnji, od njihovih protesta, a sećam
sećamo se, nismo imali kolektivnu amneziju, kako su oni protestovali, kako su palili, žarili, demolirali ovaj grad kada su oni izražavali svoje zahteve u odnosu na nas koji smo izašli da prošetamo. Prvi transparent koje su naši simpatizeri nosili, to je bilo stop krvavim košuljama, što je zaista konkretan zahtev. Znači, nije tu ništa bilo što građani već ne znaju, o čemu nisu obavešteni i što svi ti ljudi koji su izašli u tu šetnju nisu podržali. Da čujemo šta kaže gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, Saša iz Kladova. Poštovanje, Saša. Veliki pozdrav za vas i za vašu gošću. Ne bih imao konkretno pitanje za nju, ali pošto sam bio jedan od učesnika u protestu, hteo bih da dam svoje zapažanje, pošto sam bio i pre toga na mnogim protestima koji su organizovali razni sindikati, Vojni sindikat Srbije, Pokretne, Davimo Beograd i tako dalje i tako dalje. Dobro. Hteo bih da kažem da za razliku od tih prethodnih protesta, ovaj uliva nadu. Zašto? Verovatna je bila količina energije koju su sa sobom doneli ko? Stari ljudi, penzioneri. Po prvi put u ovim protestima ja vidim da su nam se pridružila mnogo starih lica nam se pridružilo i takođe je bilo mnogo porodica, bebe u kolicima, majke su gurale bebe u kolicima, mala deca su trčkarala pored njih. Znači, ovo je bio jedan građanski protest pre svega, gde su bili svi dobrodošli, sve je proteklo u najboljem redu i miru i bilo je znatno puno ljudi nego što oni izveštavaju. To je gnusna laž na svim medijima o tome. O tome svedoči i video snimak na internetu, ima ga na mojoj stranici Srbija protiv diktature. Ima jedan video snimak gde kolona ljudi prolazi 15 minuta preko kamere. Znači, taj snimak ne laže koliko je ljudi bilo, svako je dovoljno pametan, ima oči, može to da vidi. Veliki pozdrav za vas, eto toliko ja od sebe, znači za Srbiju ima nade. Također hoću da vam kažem da su primećeni policajci u civilima, bili su jako korektni, u najbolje moguće miru, niko nije ni maltretiran, niti bilo šta drugo urađeno, mada je vlast malo pokušala da neki scenarijo napravi. Poslali su kola hitne pomoći čim smo čim smo uhvatili pravac prema RTS-u iz pravca sa Trga Republike, iz pravca Skupštine. Kola hitne pomoći su se zaletelo u masu, iako su znala 5 dana unapred da je najavljen protest i da će tu da proći, znate. Znači, niko ne može da mi kaže da taj vozač nije bio obavešten da tu da prolazi kolona. Dobro. Takođe, iz pravca RTS-a, evo samo još ovo da kažem, bit ću jako kratak. Hajde. Iz pravca RTS-a je upućena i litija, pravoslavna litija, koja protestuje već dugo dana protiv valjevske Studenice i tako dalje. Znači, hoću da vam kažem da smo pokušani da budemo izmanipulisani, ali nismo podlegli. Hvala lepo i izvinite što sam bio malo duži. Hvala vam što ste se javili. Pozdrav za Kladovo. Hvala, pozdrav za Kladovo svakako i hvala na ovim optimističkim razmišljenjima vezano za protest. Ovo je bio kao reporter sa lica mesta. Ovo je bilo sa lica mesta i drago mi je da je i on primetio da je bilo različitih starosnih doba prisutnih u šetnji. Bilo je i starijih, bilo je i penzionera, bilo je dece sa roditeljima, bilo je zaista svi starosnih doba, ali ono što je meni pre svega važno bilo da je bilo puno mladih, onih mladih na koje se mi često osvrćemo kada govorimo o tome da nam mladi odlaze, da nas su nam mladi apatični, da mladi ne vide nadu za bolje sutra u Srbiji, da ih politika uopšte ne zanima. Tih mladih je bilo jako puno na ovom protestu, što zaista još jednom govori o tome da su svi sebe prepoznali u toj šetnji. Prepoznali da nešto, ako izađu, ako se aktiviraju, ako izraze svoje zahteve, ako nađemo mogućnost da kažemo ono što je problem u Srbiji, da ćemo moći i da ostvarimo neke zahteve, a mi se zaista i Saveza za Srbiju nadamo da sve ono što su naše programske načela u našoj platformi, da ćemo uspeti onog dana kada dođemo na vlast, da ćemo promeniti ovo zlo i da će prestati sve ovo oko čega se trenutno okupljamo
i što nam je prioritet, zbog čega smo se i organizovali. Mnogo je poziva, izgleda da je protest inspiracija mnogima da nam se jave. Dobro jutro. Pa dobar dan ili dobro jutro, kako kome. A ovo je da kažem, ja jednu stvar, ovo klas koja je izučila školu Marifetluka, do beskraja, znači, prema tome i vaša sagovornica i tako dalje, i cijela ta, moraju se spremiti na to. Ako je zaista to njihov predsjednik, dvostruki, i partijski, i ovaj, izjavio to što je izjavio, nije on umobolan, to je, samo će biti kratak. Jedan čovjek koji je otpao točak pred nekom ustanovom i ne zna šta će sad. I jedan kroz pozor kaže, gledaj, kaže, uzmi sa svakog točka po jedan šraf, pa zašli pa će stići do majstora, posle možeš kako hoćeš. I on pogleda, ludnica. Pa kaže, ti lud? Kaže, jeste, ja sam lud, nisam blesav. Kad predsjednik države, ako je zaista to rekao, neću da garantujem da je to tako. Ako je zaista rekao, onda je on baš u ovoj drugoj branši. Dakle. Prema tome moraju se spremiti na sve. Oni neće nigde zabrenzati. Bilo je razlupanih glava i ranije i tako dalje. Ovo je sad najdrastičnije. Prema tome, za sve se treba pripremati. Dobro. Neki tamo Molotov, da li je to onaj ministar ili neki drugi, izmislio neke koktele za recimo te crne džipove i ovo i ono. Pa izvinite, ako vi ne stojite za tim da treba da se ponašamo korektno, što bi se mi sad ponašali drugačije? Dobro, hvala što ste se javili, pozdrav za Vojvodinu, čini mi se, ja bih rekla po naglasku da je u pitanju ta teritorija. Hoćete da prokomentarišete ovo? Naravno. Vučićeva reakcija našeg predsjednika izazvala je Burne reakcije, mislim da je neprimerena potpuno. A kako je trebalo da reaguje? Pa mislim, mogao je da kaže, okupili su se, mi nećemo ispuniti zahteve te grupe, mada su omalovažavali taj broj, pa da kaže tih nekih 2,5 hiljade koliko su oni sa koliko su baratali. Ali da kaže da ni 5 miliona stanovništva građana Srbije da izađe neće ispuniti ni jedan zahtev te mase. Ali ne pominjemo nastavak izjave. Ne pominjemo. Da. Ne, u nastavku on kaže samo izbore priznaje. Samo izbore priznaje. Mada izbori znamo da su neregularni, znamo kako se dolazi do tih izbora, znamo kako prikupljaju potpise, sve nam je poznato. Prema tome, to je omalovažavanje građana cele Srbije. Ne samo nas i Saveza, ne samo ljudi koji su prisustvovali toj šetnji u subotu, nego omalovažavanje i degradacija svih građana na Srbije koji trenutno teško žive, koji jedva sastavljaju kraj s krajem, koji se bore sa nemaštinom, sa minimalcima, koji rade na crno, nemaju plaćene dnevnice za svoj rad i ono što zarade, jedan deo moraju da vrate svojim poslodavcima. Na velika vrata puštamo strane investitore kojima dajemo velike subvencije za otvaranje tih fabrika u kojima oni rade 3-4 godine u nemogućim uslovima, bez sindikata, bez prava, najčešće mobingovani, a onda se posle 3-4 godine kada ostvare svoju misiju u Srbiji, pokupe, spakuju svoje montažne fabrike i prenose ih na neku drugu teritoriju, ostavljaju te ljude bez posla. Ti ljudi su među tih 5 miliona koje on pominje i to je zaista onako još jedan šamar građanima Srbije da mi možemo protestovati, možemo izlaziti, možemo izražavati svoje zahteve tako na ulici, nažalost, i preko društvenih mreža, ne na ni jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencom, jer su sve televizije njegove. Nedavno smo bili svedoci kako je Telekom kupio navodno Kopernikus našim parama, parama građana Srbije, a zatim je tim istim parama su kupljene televizije O2
i televizija Prva i tako se zatvorio taj krug svih televizija i on postao apsolutni vlasnik svih televizija sa nacionalnom frekvencijom u državi Srbiji. Tako da nama ostaje ulica, ostaje nam komunikacija neposredna sa građanima, kao što inače radimo po celoj Srbiji od 2. septembra, od kako smo se konstituisali u Beogradu. Idemo svaki dan, posećujemo celu Srbiju od juga do severa, razgovaramo sa građanima, te sale u kojima se drže tribine su sve punije, građani imaju sve manje straha da dođu tu, sve manje straha da izraze svoje probleme, kao što čujete i od svojih gledalaca. To je zaista jedna trenutno lavina, jedna energija koja je pokrenuta i koju je sad zaista teško zaustaviti. Bilo je samo pitanje dana ko će i kada pokrenuti ovu energiju. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Izvolite. Veliki pozdrav za sve vas u studiju pre svega. Hvala. Tamara, za vaše pohvale. Hvala. I za gošću imam pitanje, odnosno da mi iskaže svoj stav o tome na izjavu našeg predsjednika Vučića, da je na proteste izašlo samo 5 građani više i srednje klase. Da li to znači da je siromašan narod u Srbiji zadovoljan? Odlično pitanje, hvala vam što ste se javili. Sjajno, hvala vam puno na pitanju. Mislim da predsjednik svakako sa tvrdnjom nije mogao da iskaže da je koja kategorija građana izašla na proteste. Mislim da nije tačno da su izašli samo građani srednje klase i u ostalom zašto bi oni sa mi srednju klasu imamo. Hajde za tome da malo porazgovaramo. Prvo, imamo samo one koji zarađuju neverovatno velike količine novca, a to su oni koji su u službi vlasti, odnosno koji su blizu našeg predsjednika Vučića, i imamo tu drugu klasu siromašnu o kojima sam malo prepričala da jedva sastavljaju kraj s krajem. I mislim da upravo ti su izašli na taj protest i oni su tražili bolje uslove života, a da oni koji imaju visoka primanja, mislim da mogu samo da traže veće slobode, veći medijski prostor, ali ne bore se za one ciljeve za koje se bori većina građana Srbije. Sada kada već pominjamo medije, sad zarad istine, 2012. godine kada je Srpska napredna stranka bila opozicija, ja se odlično sećam tog vremena i tada je postojala jedna kablovska televizija na kojoj su oni mogli da gostuju i nisu baš imali prostora kao što sada vi nemate prostora. Da li su imali mnogo više nego što mi sada imamo? Znači, oni su gostovali češće, bili su na televizijama dueli, bila su suočavanja. Mi trenutno to nemamo sad. Nemamo mogućnosti za takvom vrstom iskazivanja svoje politike, promovisanje svoje politike, komunikaciju sa građanima. Pa jeste sa onim delovima Srbije koji nemaju, nažalost, mogućnosti da dođu na ovakve proteste koje smo mi organizovali, koji nemaju mogućnosti da koriste društvene mreže koje koristi većina naših simpatizera i na taj način se dogovaramo, odnosno prenosimo vesti o tome kada će se šta dešavati. Njima je taj medijski prostor, odnosno televizije sa nacionalnom frekvencijom, nažalost, jedini način komunikacije, odnosno jedini izvor informisanja, i oni se tu najčešće informišu o onome što predsjednik Vučić želi da im kaže. A on im govori o svemu, o standardu, o poskupljenjima, o tome da li će im povećati penzije. Jedan dan im kaže da će im povećati toliko, drugog dana sam demantuje tu svoju informaciju i kaže ne da on ni penzije ni plate, zato što on lično ne da. MMF je dozvolio, ali on ne da. I tako, pokazuje se
svakoga dana da je on zaista apsolutni vladar države Srbije. Ali mislim da ničija nije do zore sjala, pa neće ni njegova, tako da će, mi se zaista nadamo, doći dan kada ćemo smeniti i njegovu politiku i njegovu vlast i njega samog. Imate priliku u Lučanima da se dokažete, mislim, na Savez za Srbiju. Da, Savez za Srbiju će učestvovati na izborima u Lučane. 16. su izbori u Lučanima. Mi smo sve vreme dole imali kampanju, imamo našeg sjajnog predstavnika, nosioca liste u Lučanima. Svakodnevno smo dole na terenu, odlazimo što radnim danom, tako i vikendima, razgovaramo dole sa svim građanima u Lučanima, idemo do svakog sela, do svake njihove prostorije, mesne zajednice, ne idemo po kućama, osim kada smo pozvani, kao što to čine SNS simpatizeri, oni ulaze u kuće, cepaju drva, pomažu oko kućnih poslova. E, to je nešto ružno, Ferida? Pa mislim da ako to ljudi ne žele, ako vi zakucate na neka vrata i kažete ja ću danas vama iscepati drva, pa ne znam ko će da se buni sad za cepanje drva. Pa da vam kažem, najčešće su oni ta drva iscepali, mislim da im takva vrsta usluge njihova nije potrebna, nego jednostavno ti ljudi koji odlaze dolje najčešće sa pančevačkim i vršačkim registracijama, to smo se uverili kada smo odlazili dole, mislim da im njihova pomoć nije u toj meri potrebna, ali da oni time pokazuju da su zaista sve prisutni na svakom mestu i da drže jedan monopol, odnosno prisutnost na svim teritorijama države Srbije, na svakom mestu, na svakom domaćinstvu, u svakom dvorištu. I kada smo se pojavljivali u Lučanima, gde god da smo dolazili, bilo koje mesto, prvo što je reakcija bila svih tih prisutnih građana za koje smatramo da nas nikada nisu videli i ne znaju ko smo, bili su telefoni koji su oni odmah okretali i javljali nekom da je još neko osim njih tu prisutan i da se povede računa na koji način se čine te usluge prema građanima. Dobro, neko tu da cepa drva, neko da založi vatru. Neko da založi vatru, neko da počisti po kući, neko da pokloni neke novogodišnje poklone i u novembru kada još se to nije očekivalo, ali u svakom slučaju su prisutni na celoj teritoriji Lučana. Ja sam mislila metaforički da založi vatru, mislila sam na vas, onako da ste tu da pokrenete neki novi plamen. Mi svakako pokrećemo novi plamen i to smo primetili tokom boravka dole, da ti ljudi kojima dolazimo sa iskrenom željom da im pomognemo u njihovim naporima da osvoje dole glasove u Lučanima, da su oni blagonaklono raspoloženi prema nama, da im je naša pomoć preko potrebna i da je svaka lepa reč, svaka nova nada, svaka vera u njih dobro došla. Tako da ćemo to činiti sve do 16. Mi se nadamo da će ti izbori biti regularni. Mi ćemo bar učiniti sve sa naše strane da to bude krajnje regularno, da te izbore dobijemo i da ti ljudi bar u Lučanima vide neku novu nadu, mogućnost da se ovo promeni sa malih lokala i da se to prenese na celu državu. Dobro, imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja vas pozdravljam i vašu gošću i pitam vašu gošću. Da li gospođa misli da predsednik države sprovodi, demonstrira nasilje sa rečenicom nad 5 miliona ljudi, da on u stvari ima rešenje u džepu, da mi njemu nismo ni potrebni. Tih 5 miliona ljudi uopšte nisu bitni njemu, šta oni traže, šta oni žele. On sprovodi nasilje, zlostavljanje nad našim narodom, dokle više ovako, dokle će više da se ćuti, zbog čega, ponizio nas je, ne interesuje ga, ni deca ga ne interesuju, ni starci, ni omladina,
on dovodi te Kineze koji su došli tamo u Smederevo, ljudi se guše. U Obrenovcu vi samo možete da slušate 11 programa, slučajno SBB, slučajno našu, slučajno neku drugu televiziju, to nema šanse. On je svuda na sve strane rešio sve probleme, ovde je blagostanje, a mi grcamo, ne možemo da sastavimo kraj sa krajem. Još malo je ostalo da mi penzioneri, ma neće nas više ni primati u domove zdravlja, ne interesuje ih. Odete da tražite lekove, ne može u kompjuter da uđe, izbacuje vas. Koliko imate godina? 80? Aha. Toliko samo, neću da dužim više, da se i drugi jave. Ali sam očajna sa ovoliko godina. Ja sam radila kad se on nije rodio i treba da ga je sramota prema starim kako se ponaša. Pokrao nas je, on je lopina, on je lopov. I doviđenja, hvale, izvinite da se više ne nerviram. Dobro, prijatno. Hvala što se javite. Hvala gledateljki. Ovo je još jedna potvrda svega onoga što pričamo. Tu nema nešto puno da se doda, ali ono što mogu da potvrdim da je sve što je rekla zaista iskreno iz duše svih onih koji jedva sastavljaju kraj s krajem. A ja poznajem takvih ljudi jako puno. Ne pričamo floskule i mi smo jedina politička organizacija trenutno koja zaista artikuliše probleme naših građana. Do svake najmanje sitnice. To što čekaju u domu zdravlja, to je zato što nemamo lekara. Lekari nam odlaze iz zemlje ili ih ne plaćamo. Odlaze nam medicinske sestre. Pre neki dan sam se vraćala do doma zdravlja, također sam imala neki zdravstveni problema i doktorka koja je moj izabrani lekar je rekla da je tog dana primila 50 pacijenata. Zamislite za jedno radno vreme primiti 50 pacijenata. Samo da ih pitate šta ih boli i da ih preusmerite do sledećeg specijaliste koji će lečiti dalje njihov problem, pa je to veliki, veliki posao. A kamoli što ona treba da izmeri pritisak, treba da dijagnostikuje koji je problem, da upute, da recepte za lekove i onda ne znate u toj situaciji koja je u goroj poziciji, da li ti pacijenti koji čekaju u tim nepreglednim redovima do kojih ponekad i ne dolaze na red od velikih gužvi ili ti lekari mučeni koji su na svojim radnim mestima, koji krajnje savesno obavljaju svoj posao, ali za malu nadoknadu primaju onoliko sa koliko ne mogu da pokriju osnovne troškove. Zaista ni oni, kao ni mi ostali zaposleni u nekim drugim ustanovama, ne uspevamo da pokrijemo osnovne troškove života. Duže, a to je zadnjih 6-7 godina od smanjenja plate, mi ne uspevamo ni da kupimo u toku meseca ono što nam je zaista neophodno, kupujemo samo ono što moramo da kupimo, ništa drugo osim hrane i lekova ne možemo sebi da priuštimo. A to je tuga. To je zaista tuga i jad jedne države u kojoj vi radite da biste kupili hranu i to ne kvalitetnu hranu, hranu za koju ćete sigurno znati da je zdrava i da će vaš organizam posle toga normalno da funkcioniše, nego hranu koja vam je dostupna za novac koji imate, a nažalost nemamo. Ovo što se javljaju sve češće penzioneri i što malo pre je gledalac rekao da je bilo na protestu veliki broj penzionera, to je prosto razlog više da verujemo da su se i oni probudili, da ni njih više Vučić i njegova vlast ne može da obmanjuje i laže. I među njima više nemamo onih koji pamte neka bolja vremena pa zarad toga što su nekada živjeli u nekom socijalnom društvu koje je brinulo o svojim penzionerima, brinulo o radnicima, brinulo o deci, su imali neke bar sećanja na te lepe trenutke. Sad više nemaju to.
Sad se i to izgubilo i oni jednostavno više nemaju od čega da žive i zato nam se pridružuju, zato su sve prisutniji na našim tribinama, zato sve češće govore o svojim problemima. Nedavno sam gostovala u jednoj emisiji u Novom Sadu gde sam ponela pismo, gledali ste to, Vučića našim penzionerima gde je na koverti logo Srpske napredne stranke. Predsednik države se obraća svojim penzionerima kojima je 4 godine zakidao penziju koju još uvek ne vraća. I ako vrati nešto, odnosno da povišicu na tu penziju 1000-1500 dinara, neće dobiti one zaostale rate i onaj deo penzije koje oduzima 4 godine. Dobro. Da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, izvolite. Poštovanje vama, pozdrav za vas i gospođicu Svetu. Upravo je malo pre ona gospođica rekla da nije bilo tu siromašnih, sirotinje na protestima. Ja pamtim dobro 96. na 97. godinu, kada sam ja šetao, pored mene su, verujte, bili samo prosveta, medicina, doktori i nauka, sirotinje nigde. Sirotinje i danas zaplašena. I zamisli kad kažu oni hvala Vučiću, dao si nam penziju, kada vam to dao iz svoga džepa. Zapamtite i ovo, Vučić je sam sebe oborit će sa svojim lažima. Ovaj narod je naš zaplašen. Toliko i hvala. Hvala što se javili. Hvala. Hvala, pa to je ovo, malo pre, ponovit ću još jednom, on sa svojim pritiscima, zastrašivanjima, komentarima neumesnim pokazuje samo da zaista pravi greške prethodnika koji su imali apsolutnu vlast i koji su iz tog razloga gubili svoju vlast. Tako da mislim da bi bilo bolje da posluša šta građani žele, bilo bi dobro da učini nešto zarad bolje budućnosti Srbije, a ne da nas iz dana u dan ukopava sve dublje i dublje i da onda dobijamo sve kategorije društva i da se svi bore protiv ove vlasti. Sad ono što je interesantno, ovo je bio protest protiv nasilja, tako? Da. Da, to je osnovna poruka, je bila poruka protiv nasilja. Istog dana u medijima smo mogli da pročitamo da je jedan od lidera opozicije, tačnije Saveza za Srbiju, gospodin Boško Obradović, naručio prebijanje bivše poslanice Dveri. I to ne iz neimenovanog izvora, već je žena izašla i rekla šta je sve doživjela sa te strane. Mislite li da je to slučajno, da se baš u tom trenutku pojavi ta vest? I kako generalno to komentarišete? Sada to je sve vrlo kontradiktorno i vrlo osetljivo. Veoma osetljivo. Prvo, mislim, ta gospođa koja je prebijena, to je užasno. Mislim, zaista je neprihvatljivo. A s druge strane, vrlo je neprovereno ko je gospođu povredio, na koji način je povređena, jer koliko sam ja iz pouzdanih izvora saznala, ne zna se ko je prišao i povredio gospođu. Tako da je i to što ste rekli, baš u tom trenutku ta informacija... To se dogodilo pre 2 godine, jel? Da, to se dogodilo pre 2 godine. Vrlo onako prosto negde indikativna da se spinuje i taj moment koji je bio vrlo važan i veoma bitan za sve one koji misle da nešto može da se promene. Vraćanje na nešto staro što ne možete da popravite, a za nešto... Ako se dogodilo, svakako ne možete da zanemarite i ne treba zanemariti ništa. S tim u vezi sam htela da prokomentarišem ovaj video snimak koji smo pravili u isto vreme je išla slika novinarke Studija B koja je izjavljivala sa protesta kako nema ljudi tamo, kako se nije okupio dovoljan broj, kako je čak došlo do nekog incidenta sa nekim kišobranima, a onda išao i njen glas, išla slika tog protesta, odnosno ljudi koji su u neverovatno velikom broju prolazili tim ulicama i
komentari na njeno dostojanstvo, na njenu ličnost na društvenim mrežama. Ja lično se ograđujem toga i mislim da možemo biti protiv njenog objektivnog izveštavanja i komentarisati taj deo, a to sve ostalo mislim da je neprimereno za svakog građana i mi iz Saveza zaista vodimo računa na koji način se ophodimo i sve što se desi kao slučajni incidenti, slučajni prosto, kako da vam kažem, ispadi nekih simpatizera naših iz Saveza za Srbiju, to osudimo istog trenutka i stanemo protiv toga. Ne možemo se boriti protiv nasilja nasilje. I ne možemo se na taj način, ako se borimo već protiv takvog ponašanja prema građanima, onda ćemo svakako u svakom trenutku i uvek osuditi svaki taj čin. Da, drago mi je što ste pomenuli novinarku Studija B, zato što eto i ja se sa vama slažem i onako podržavam svakog ko se bavi istom profesijom kao i ja, i također mislim da nisu primereni komentari koje smo mogli da pročitamo na društvenim mrežama, jer narod često zaboravlja jednu stvar, a to je uređivačka politika. Jest. I malo zanemarujemo to. Jeste, ali svakako ne treba vređati njenu ličnost, bez obzira, kaže vam, možemo osuditi njeno objektivno izveštavanje, jer mislim da vi u kodekstu negde vaše profesije imate objektivnu informisanost građana i da negde bi to trebalo da bude na prvom mestu, a tek onda negde uređivačka politika i ispunjenje želja i uslova vlasti, ali kaže vam još jednom ću reći, ja ne bih išla nikada na osudu ličnosti. Tako je. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Hvala da se uključim u program. Ja sam jedan od protestanata koji je učestvovao u božanstvenom protestu gde smo svi čutili, pitanje zašto čutimo. Jesmo malo vikali, ali smo čutili, dostojanstveni smo. S nama su bili i Boško, i Đila sa decom, i Obradović. Svi smo bili isti, svi smo bili na jednom zadatku, a to je da protestujemo protiv ove lopovske vlasti. Ja imam 70 godina, protestujem zajedno sa suprugom, sa prijateljima. Žao mi što mnogi prijatelji su spremni za juče pa nisu bili s nama. Nadam se da u subotu će nas biti mnogo više. A što se tiče Studija B, ja mislim da mnogi više uopšte tu stanicu ne gledaju. Ne znamo ni gde se nalazi. Samo to pokazuje koliko su dobra televizija i koliko su realni u svim svojim obaveštenjima. Želim samo opoziciji, Savezu za Srbiju, da nas ponovo zove, da izlazimo samo protestima, možemo da kažemo koliko smo nezadovoljni, a pogotovo penzioneri kojima su otete penzije. Deca to ne znaju. Kad im pričate, ne mogu prosto da veruju šta nam se desilo za ovih 4 godine. Eto, toliko, hvala vam i želim ponovo da protestujemo i da protestima srušimo ove lažove i lopove, pogotovo lopove koji ne znaju šta rade s nama. Hvala. Dobro, hvala što se javili. Hvala, gledateljki, još jedna potvrda onog što je zaista bilo, jeste tako, i evo, ja mislim da ona je već rekla da je penzionerka i to, eto, dokazuje još jednom koji broj je bio penzionera. Bili su porodično tamo, bio je i Dragan Đilas sa decom, negde je išla neki komentar nekog na Twitteru, na društvenim mrežama, danas sam pročitala kako eto, vlast nam govori kako je Đilas organizovao svoje iz Saveza da organizuju protest protiv nasilja, u stvari među njima imao i oni koji nisu. Pogledajte sa kakvom opasnom ekipom je Đilas bio na tom protestu, zaista je bio sa svojom decom i bila je jedna pozitivna slika kako u toj našoj želji za bolje sutra učestvuju svi, od najmanjih do najstarijih građana, kao što su sada pokazali.
I to je, to moramo reći da je, da je jedan sjajan pomak u odnosu sve, na sve ono što se dešavalo pre 4-5 meseci, pre godinu dana. Ovo je jedna slobodna Srbija, jedan korak u ono što može da bude ako se budemo dovoljno organizovali. Gledateljka rekla, ćutali smo sve vreme, bili smo dostojanstveni, malo smo vikali. Malo su vikali, ali sasvim pristojno. Sasvim pristojno. Ja sam... A kako nazivaju predsjednika? Molim vas, to nije pristojno. Ja mislim da jeste. Ne. Ono što ja vrlo vodim računa do pristojnosti i da nije tako bilo, ne bih bila ovako ubedljiva. Pa čule smo se tada nas dve, tako da ste mogli čuti jednu onako euforiju, ali ne vikanje i ne pritiske i ne nasilno ponašanje. Zaista je to onako bio protez za sve pohvale. Sa tim u vezi voljela bih da popričamo i o ženama u Savezu za Srbiju, obzirom na to da evo juče je bio skup dama iz Srpske napredne stranke, Jake žene za jaku Srbiju bio je naziv, pa su se prisutnim obratile Vesna Stanojević, Marija Obradović i Maja Gojković. One su govorile na tom skupu i poslale neke za njih veoma važne poruke. Da, sa druge strane, ali se vi slažete sa njima, ste saglasni po nekim pitanjima ili... Pa, po nekim pitanjima koji se tiču osnaživanja žena i većeg učešća žena u odlučivanju, moramo se složiti svi, a to su stvari koje se zaista tiču žena, bez obzira na partije u kojima smo organizovani. Ali što se tiče onoga što one čine, a pritom su trenutno vladajuća većina u ovoj državi, mogu vam reći da ne mogu da se složim, jer ako zakoni kao što su zakon o finansijskoj podršci porodici, ako je zakon o tome da se silovateljima odredi doživotna kazna koju Igor Jurić već godina, za koju se godinama bori, ako je u pitanju zakon o nestalim bebama, ne mogu reći da se slažem sa njima u bilo čemu. A žena u parlamentu imamo 84 od 250 poslanika, nikad više parlament nije imao žena, a taj njihov uticaj mislim da je suviše mali i na zapošljavanje žena u Srbiji, koje je veoma nisko. Žene se u manjoj meri zapošljavaju, žene brže gube posao nego muškarci, žene su manje plaćene za isti posao od svojih muških kolega, žene imaju manje imovine na svoje ime nego što to imaju muškarci, žene u ruralnim krajevima rade bez ikakvih primanja, maltene su zaboravljene tamo, nemaju socijalna i zdravstvena osiguranja, najčešće ako nisu domaćinstva prijavljene na njihovo ime, nemaju nikakve nadoknade za njihov danonoćni 24-časovni rad. Tako da ne mogu zaista reći ni jednu drugu pohvalu, osim za to da se, ako se bore za veće učešće žena u odlučivanju, to je zaista negde zajednički želja svih žena u Srbiji danas, da imamo veće učešće, da se i naš glas čuje, da možemo da ravnomerno učestvujemo u donošenju zakona koji se tiču svih nas, a žena u Srbiji ima 51,2%, tako da smo, ako nas ima pola, onda bi bilo i realno da imamo i pola neba i pola zemlje i pola moći. Tako da s tim u vezi samo ću pomenuti da je Savez za Srbiju imao jedan seminar žena iz svih učesnica Saveza i u Novom Sadu, gde smo se mi dogovorile u načelu o nekim temama o kojima ćemo se baviti u narednom periodu. Neke od tih tema su svakako i zapošljavanje žena i osnaživanje žena i pomoć trudnicama i
porodiljama. Tu je jedna od ideja i jedan od političkih planova bio i da u narednom periodu sprovedemo jedno istraživanje mnjenja na temu koliki je negativan uticaj medijskih sadržaja na odrastanje, vaspitanje i razvoj dece i koliko ta deca odrastaju uz to nasilje i onda se pitamo zašto toliko vršnjačkog nasilja u školama, otkud toliko nasilja među mladima, zašto se ponašamo tako u društvu, zašto svakodnevno imamo te neke ispade, zato što oni to gledaju svakodnevno. Znači, i Skupština nam je postala emisija koju deca ne bi smela da gledaju i tu imamo sijaset psovki, uvreda i ružnih reči. Onda ćemo na tim okruglim stolovima u razgovoru sa građanima i građankama doći do rešenja na koji način ćemo izraziti te svoje zahteve, ko treba od institucija da reaguje da bi se promenio ta uređivačka politika i da bi deca ponovo imala obrazovne programe i da bi u terminima koje deca gledaju, bez obzira na to čija je televizija i ko je vlasnik televizije, da to budu programi primereni njihovom uzrastu, da ne gledaju ono što bi moglo danas sutra da ih postakne na nasilje. Pritom nemamo odgovor društva i relevantnih stručnjaka na osudu tih emisija, reality showa, raznih sadržaja koji negativno utiču na decu. Da, mi nemamo školski program, ne znam da li nemamo, to znate. Nemamo školski program koji je bio i koji je bio vrlo gledan. Kako i deca su to redovno gledali i prepričavala te programe, mi jeste. Više to nemamo. Jeste. Ali ono što sam htjela da kažem, što zameram prosto Ministarstvu kulture, Ministarstvu prosvete, urednicima televizija, da nemamo kritički odnos prema tome šta se dešava. Nemamo stručnjake koji s vremena na vreme dođu u neku televiziju i kažu koliko je opasno da se ti sadržaje gledaju u toku dana i da se gledaju terminima kada deca mogu da budu ispred televizora. Ne možete im zabraniti da budu ispred TV ekrana. I ono što sam još žela da pomenem vezano za žene, a to je da nam je još uvek alarmantna situacija što se tiče nasilja u porodici, u partnerskim odnosima. Još uvek nam veliki broj žena strada u partnerskim odnosima. Imamo, odnosno nasilju, imamo u prošloj godini 30 žena je već ubijeno i pored novog zakona. Mm-hmm. Imamo jako veliki broj prijava, to se povećalo. Žene su počele da reaguju, ali i dalje imamo veliki broj nasilja i to je zaista alarmantno. U zadnjih 5 godina je ubijeno 300 žena. To je veliki broj za ovakvu malu zemlju kao što je naša. Dobro jutro. Alo. Dobro jutro, poštovanje, izvolite. Pa ja... Dobar dan. Dobar dan. Ja bih želeo samo da vas pozdravim i bit ću veoma kratak. Dobro. Ko toliko pametnih ljudi u Srbiji, naš predsjednik čini nas budalama i kaže mi smo napravili ovo, mi smo ono, to je jedno. Drugo, kaže, povećao sam plate od toliko do toliko. On uopšte ne povećava plate, nego vraća ono što je uzeo. To nije povišica plate, to je drugo. Treće, molim vas, imam jednu molbu prema vama. Pokušajte da sve njegove govore do sada presnimite i pustite pred narod. Skoro 90% ista priča, oblizivanje, laganje naroda i tako dalje, svega 10% možda da istine od svega toga. Ništa više, ja vas divno pozdravljam. Hvala što ste se javili. Bravo. Hvala puno. Mi smo u Savezu za Srbiju krenuli sa lažima, svim lažima našeg predsjednika,
predsjednika Vučića, nažalost, i izložili te laži, odnosno tu izložbu smo imali ispred RTS-a nedavno, pre 3 nedelje, posle toga smo imali tu istu izložbu i u Lučanima, tako da smo krenuli sa prikupljanjem svih laži, a ima ih mnogo, tako da će nam trebati prilično vreme da prikupimo sve laži i to ćemo svakako emitovati i prikazivati na svakom mestu gde to budemo imali mogućnosti, a malo je za sada. Tako da ćemo nastojati, hvala na ovom komentaru koji je bio sjajan, jer on u toku dana izrekne toliko laži da na dnevnom nivou to ima sigurno priličan broj, a da vam ne pričam za ovoliko godina od koliko je na vlasti, koliko se skupilo do sada. Jasno, ja sam jutros pročitala na jednom portalu jednu vest koja kaže da su se narodu, citiram, smučili svi političari, jer imaju konstantno osjećaj da ih svi lažu. I ovi prethodni, i ovi sada. Kako to komentarišete? Pa, narod inače, što su im se smučili ovi trenutni političari, ja se ne čudim, ja sam ušla u politiku da bi se izborila protiv ovakve politike i svako ko je aktivan u politici, svakako je u politici, bar što se tiče trenutno aktivnih članova Saveza za Srbiju, svi smo tu da se promeni ova vlast i ova politika i način na koji se ova politika vodi. A jasno nam je da su svi SNS i članovi i simpatizeri i vrh njihove politike potpuno korumpirani, potpuno lažni i nema tu više ništa što bi narodu moglo da ulije poverenje i što bi, na šta bi ljudi mogli da se oslone i da prihvate tu politiku. Tako da nije čudno, meni je ono što bi poručila svim građanima i građankama Srbije da je ova politika zaista zasnovana samo na problemima građana i na onom što bi moglo da se popravi, a sve oblasti društva, svi nivoi društva su trenutno dovedeni do nule, tako da mi smo neka nova alternativa svim politikama do sada i obećavamo da kada dođemo na vlast sve ovo što nije bilo regularno, sve ono što je pogrešno rađeno do sada, da ćemo ispraviti i u toj prelaznoj vladi će se nalaziti eksperti i stručnjaci za svaku oblast iz našeg programa, odnosno 30 tačaka. Jasno. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Nažalost, približili smo se kraju našeg razgovora. Meni je bilo zaista zadovoljstvo da danas razgovaram sa vama i eto da čujemo odgovore na sva pitanja, kako moja, tako i pitanja gledalaca. Hvala i vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, nastavku emisije slijede najvažnije vesti zemlje i sveta. Odmah nakon toga pridružit će mi se Sanda Rašković-Ivić, potpredsjednica Narodne stranke. Ostanite uz program naše Balkan televizije.